Ti šta je s ovom jelkom? Znaš koliko me je strah, brate. Nemoj. Šta je to? Ne može tako. Zvončice neće svakako visiti nigde. Gledaj ovo. Mi to pukao. Danas ćemo Novki ja kupiti jelku, ukrase i sve što nam je potrebno da ukrasimo ovaj sprat da bude onako u novogodišnjem duhu. Gledajte sad, bukvalno, znači nema ništa, a kasnije će imati sve živo. Jer ja kad krenem u kupovinu... Znate koliko je ovo teško? Pogledajte šta sve ima unutra, molim vas. Znači ovo će biti prelepo, ja mislim, jedno čekam da krenemo da kitimo. Inače, ovo nam je ovde jelka. Već još pige duplo, samo da vam kažem. Prvo što ćemo sad uraditi jeste da unboxujemo ovu jelku ogromnu ovde. Jelka ima 2 metra, to je bukvalno više i od Novketa. Pa ja mislim da to može i rukama. Ajde. Šta si uradila? Opa, opa! Kako sam... Šta je ovo? Iz kojeg ugla šta to ide? Iz kojeg ugla? Ajde, prvo da istresemo. Čigo, ne može to da se trese. Pa kako ću da izvučem ovako da pokidam? Evi što? Ala šećer, brate, gle koliko! Gledaj koliko imamo svega! A dobili su i ukrase, odvojeno. Ukrase, ono šišarke. Prvo imamo početak sam. To je najlepše, daj to meni, to ja znam. Izvolite. To se izvadi, vi mislite jedan deo, a ono zapravo dva dela, kao da stoji. Nama je plan bio za jelku, da li tamo ili ovde. Na kraju smo se ipak odlučili švigjenim glasom da će to biti ovde. Imamo tri ova šafića i sva tri ubacimo u ove rupe. E, i ova tri služe da mi posle stegnemo drvo koje ćemo da ubacimo unutra. Sad je pitanje, koje je zapravo odavde prvo? Ja mislim da je prvo to koje je najveće, to koje sad uzimaš. O, znaš koliko je teško! Moguće da je ovo prvo. Ne, ja premislim da je ovo prvo, viš koliko je. Najviše ima logike ovo, dolazite ovamo. Jedan deo jelke je skoro iste visine kao i ja, samo pogledajte ovo, molim vas. Zamislite kad je cijelu stavimo, ju! A ovo mi je najveće. A onda je to, ajde. Jel ima ovde rupa za sledeće? A, verovatno ima. Joj, znate koliko je mekano! Deluje onako kao da je tvrda, zapravo znaš koliko je mekano. Ovo je nestabilno. Inače, ljudi, kupili smo ukrasa za deca naša ima da se igraju. I sada, najlepši deo. Čepigo, tegnuto je sve ovako, mora nešto da ga otegne, da se raširi. Gledaj, evo da te naučim, tutorial za jelpu. Znači, kad si otegnuo granu, pustiš je... Aaaaaa! Brati mili, koliko je ovo dobro kada skidaš. Vidim ja da je to Novke to posao danas. Baci se ovdje, molim. Joj, brate mili, dok se sad ovo sve pospušta. Kad spustite, mora da razdvojite grane. A čo da, mi ja stavimo ovu jelku po sredini, a? Brate, zavukli smo s vodu u čošak, a to širi grane. To je tvoj posao. Jel si ja vidim od ove jelke ovke? Jer ti stojiš sad ili sediš? Stojim. Hteli smo prvo belu jelku, ali kad smo pitali koliko košta, rekli smo i ova je bela. Ali ova jelka mi deluje onako savršena, još kad je budemo okitili sve, bit će to dobra priča. Vješ više napadaju me ovi, gledaj! Ali pogodio sam barem da je ovo donji deo jelke. Evo, meni je ovo već dovoljno da ustane, ne moraš da čuči. A šta, okitimo ovo i žbun, brate, i to je to. Ovo mi je mama uvek radila bukvalno ove grane, jer uvek su me nervirale. Nikad ne znam da namestim lepo, a sad moram sama. Da, Novke te ne računam, tako da... Šta brez ne računam me? Pada ovo sve se, kao snijeg sa njim. Ah, kupili smo i snijeg. Ali stvarno imamo snijeg. Neće snijeg u ono stiropor. Pogledajte ko će poslije da usisa kuću. Ajde zvanito, svima ćemo zajedno da gubavim. Je, pa ovo je kockasto. Možda je ovo početak. Da, to i jeste početak onda. Da, brate mili, jer evo, ovo je vrh sigurno. I taj vrh ide ovde. Slušajte Novket u životu i dogurećete. A sam rekao da je ovo početak. A ovo mi je najveće. A onda je to, ajde. Ali pogodio sam barem da je ovo donji deo jelke. Dva kanter igrača sastavljaju jelku. Evo ga, konačno je cijelu pot. Gdje, šta je s ovom jelkom, brate? Tamo mi je bilo ono lepo i tamo sam i pohvalila i sve. I sad sve iz početka. I šta je sad ovo? Sad je to malo kao razgranutije. Ne vidim ništa od kose. Ovo, ne znam da idem da je zakači. Idem. A koliko je sada lakše? Gle, ovo kako se skida sad. Jer dok ona dođe, ja ću cijelu da je. To mi je i cilj, da kaže. Svaka čas, majstere. Konačno si u nečem umrati. Kačao sam moje šiške, znate koliko mi je sad lakše. Mogu sad ja da se malo odmaram, pošto ja... Ne, pa šta si uradio, ti apsolutno ništa nisi uradio.
Sam mi svano dođe do sebe. Zato što radim, ovdje mučim se kao konj i ti dođeš i kažeš nisam išao u nadiju. Bacik, zelo. Ove grane su nešto dole čudne. Ovdje ih nema puno. Da. Ali nisi sve raširila. Kako nisi? Ujeve, gle i ovdje ostalo. Jo. Jesu sve raširane? Pa i meni tako deluje. Ajmo zajedno da ga okitimo. And I am... Možda stane to tu? Dobro. Oooo! E, sad liči na jel. Sad je jel! Jedna grana nam je cijela ostala. Tad ću dobijem nervni slom kad ovo vidim. I zadnji deo. Au, meni je već ovo visoko. Gledajte naspram mene kolika je jel, kalo. 2 metra, ba sam 1,50 m. Ja, imamo i ove kao neke šišarkice koje ste vidjeli malo pre. Kako ovo je čudno ovako. Jel ovako, a? I onda se ovdje zavije. Ne, ja ovo ne umem. Evo ga. A? Gledajte, skidam sa vrha posljednju. To je to. I jelka nam je 10% te gotova. Ali baš lijepo izgleda, gledajte ovo. Evo ih ovdje ukrasi koje smo uzeli. Mi smo se odlučili da nam budu sivi i plavi svi ukrasi. Da nam jednostavno bude jelka, da ne bude ništa komplikovano. Gledajte, uzeli smo posebno 2-3 ukrasa, ova plava. Bukvalno izgleda je božanstveno. Najlepši, a najskuplji ukras. Jedan ukras je 1 euro. Imamo i ova siva čuda. Imamo i ove simbole za prozore. Simbole, tako... šablone. Šablone. Ja moram da pokažem nešto najsledje na što sam bacila pare. Od prošle godine su nam ostali neke lampioni kao neke... Kao led izgleda ovako, ti lampioni su na tavanu. Tako da idemo zajedno s Novketom da vidimo da ga nešto ne pojede na tavanu. Evo ga, naš tav gore ima sve živo. Tako da ljudi, ostavite obavezno like na ovom klipu i Šmiga i ja ćemo snimati gdje ćemo pokazati ceo naš tavan šta se nalazi gore. 24 sata na tavanu. Alo, pa pazi na moju glavu. Pa je glava bitna, ja bi možda i pazio. Znaš koliko me je strah, brate. Nemoj Šmigo! Gledajte sad kako se žensko penje, bre. Šali se, neću ja ići. Neću ja ići go. Patno je gore, nećemo ovdje provoditi 24 sata. Šta je sam? Ja sam se uplašila. Čekaj da mu vratimo ovo gore. Evo ih lampioni, baci. Ne! Kamermane, uzme ove lampione, preturit ću se, znači. Evo da vam pokažem koliko su ovi lampioni dobri. Mnogo su lijepi, znači, wow! E, ljudi, imam još jednog Sneška! Ovaj Sneško preslatki će stajati ovdje pored najjače opreme. Gledaj kako se uklopio. Imamo još jednu malu princezu, neku žbaljavu, koju ćemo... Ju? Dobro, zvončice neće svakako visiti nigde. Kako to, molim ti, ide prvo? Jel ide prvo? Pa ide, jer kako ćeš postati stajati? E. Nije tako, ne zlo. Aleksandre, mnogo si ružno to uradio, šta je to? Ne može tako, ovdje! Dobro! Podigni me! Pa podigni me lepo! Pa ne mogu švigati, kada smo se upozorili, ti tebe. Si imala 40 kg, sad imaš 50 i više. Nemo tebe, vajde, znači, ne može podigne svoju mla. Vada je se ukravila. Dođi, drži me, pašću! Ovo ide ovako, ljudi moji. Ona dobija svoj zimski šal. Ali nemoj onu tam... I sad je nama najme Jokića nova strana. Dobro, Aleksandar, ti ćemo onda popravi. Jel' dobro? Pa ne. Krećemo sa prvom mojom omiljenom bojom. I stavljamo naš prvi plavi ukras. Evo ga! Malo nije dobro, ali... To je to. Sad ja stavljam svoj prvi ukras. Pošto je Šmiga mala, ja ću ovdje negdje zbore da stavljam. Ovdje recimo. Ovdje recimo. Ovdje recimo. A znate koliko je ovo čudno, jer nekako je mnogo razdragano. Bukvalno moraš da skupiš ovo. Kako je teško ovo da se stavlja, brate. Eto, samo ja kitim. Ja sam znala da će ovako biti kao novki, ja kitim, a zapravo samo ja kitim. Evo ja ću da ti otpakujem ukras. E, to mi mnogo znači. Znaš šta ja umem? Ja umem da žongliram sa tri. Nemoj da žongliraš, onako imamo manjak ukras. Pa što si nam ukrenut dupe? Ako padne, da padne na krevet. Ajde, stavi ovaj jedan gore. Ajde, pusti me gdje. Gore nego? Kad? Kako kad? Sad, brate! Dobro, pitao sam! Kad? Sutra uzmi i stavi ga. Ja moram sedim, ja sam star čovjek. Koliko je lep! Da, samo što sam pitao sve. Šta osam? Aj, šampinjo. Šampinjo. Ajmo, gdje ćemo ovaj prelepotanka, ajmo tu.
Završili smo s kuglama, gledajte koliko dobro izgleda, znači, bukvalno je jelka bogata, imamo da stavimo još tip ove mašnice plave i još neke jelene i našto, ne znam ni ja. Zar mi nismo trebali veće lampione da stavimo pre kugle? A stavit ćemo lampione preko jer bi ukrasi pojeli lampione, ovako ćemo da ih bacimo preko. To je bore moja zamisao. Dolazimo do najgoreg dela, znači ovi ukrasi koje moramo kontate. Je mi jasno što je to tako napravljeno, samo da muči narod. Jelka na jelku, stvarno smo izabrali ukrase, brate mili. Pogledajte kako nam je ukrašena jelka lepo, gledaj ovo. Opa, i gledaj sad ovo. Opa. Daljem ovo čudo neko novogodišnje. Ovako. Čekaj, ne mogu, mora da sedim. Dedo! Ljudi, ja si primijeti koliko nokje ostalo u poznanje vreme. Ja ne znam, samo sedi, dedi. Plavo ćemo u kontrastranu. Suprotnu stranu. Tako je bre. Ukreni krug oko vrha. Pa jesi. Pa nisi. Pogledajte samo koliko mi nokje pomoći. Da, pogledajte tu spretnost. Se nervira. Samo malo napad. Još. Mislim, ja bi generalno dodao i lampione, ali ti ćeš... Kako si bezobraz. Ja ću. Mi ovaj kraj ovde, drži. Ovo je moj zadatak. Pa brate, ništa što drugo nije nis poslu. Ali ajde jednako da pomerimo do kraja. Sad ćemo. Ja zapravo nisam ni osetio da je nosim. Onda sam sve vreme jan. Pogledaj ovo, ostale su nam još ove pahulice. A nema mesta pre to pokloni. Ajmo, stavljamo vrh. Ovo ćemo uzmo da savijemo jer vrh nam nije... Dajde sječemo ovo, šta visi ovo? Ajde dođe ovaj svečan trenutak, Aleksandre. Vrh na jelci. O, bre, šmigo. Je to pukao? Možda to tako i treba. Da, vidiš, ono se tako otvara. Opet svečan trenutak, ajmo. Pa ne, ne znam baš lepo, šmigo. Če, svoj viri odako, ko kosa neka. Prav. Pa dobro je, da nam jelka izgleda mnogo lepše i ukusnije. Tu je marshmallow koji mi je postao dva puna paketa slatkiša. Dobro, ja sam pojela malo. Nemojte to da gledate, fali ovde četiri, zapravo tri kutije. Uzet ćemo sad da poređamo malo marshmallow po jelci. Koliko marshmallow imam? Imam inače 5 kila marshmallowa. Kome treba, pišite dole u komentarima. Stavit ćemo jedan ovde. Ne može. Ovde. E, kako lepo stoji. Stavit ćemo jedan ovde, na ovu stranu gde nema ništa, barem slatko da izgleda. Možemo negde ovde. Znate šta je način? Što nam se ovo ovde crveno uklapa uz ono što smo dobili kao za jelku, prelepo izgleda. Pa ne znam gde još možda ide. Možda ovde. Bombona. A pazite ovo, sve ove kutije će ići ovde ispod jelke, jer mi poklone nemamo, a imamo marshmallow. Poređat ćemo ovo. Joj, brate, iskrivi kičmu. Dobre, mi imamo kao dodatak i sneg, ja sam to totalno zaboravila. Kupili smo kao neki snegić. Gledaj ovo. Ajmo da sipamo na marshmallow. Wow. A znate koliko je čudo nas je kad pipaš ovo, gledaj. Ja malim prstom pipnem, ono se sve mrtvo. Malo iza. Joj, staviš to tako da bude da... Pa staj ga barem u ovo. Baš je dobro. Preslatko. Još samo lampioni i završili smo sve ovo. Imamo dva para lampiona, jedne su ove, koje čini mi se svetle žućkasto, sad ću provarimo. Evo ga. Ju, Alas je agresivan, čekaj. Eto. Eto. Ovi jedan marshmallow bi otišao do dno. A šta bi volao? Uzem jednu kutiju marshmallowa i da ovako poređa malo. Pa to, vidi kako je sad dobro. Probi upali da vidimo trenutak istine i... Dobro što si upalio, ne bi znala gde šta. I žutanteri. Sad pusti moje lampione po cijeloj jelci. Sad stvarno idemo. Trenutak istine. Wow. Prelepo je. Da, ja moram da legnem. Dobro je, da. Ja nikad lepšu jelku u životu nisam imala. Sad ću da počnem da plačem koliko sam emotiv. Najbolji deo koji sam čekao cijelo večer jeste da farbam prozore. Kako se ovo sad otvara? Osim se u sadbe i surfer da sam ušao. Kupili smo još jedan! Aj mi drži ti. Kako je dobro! Šta
ništa kao sneg. Kao da. A ja ću ovde pahulju, pomozi mi. Ja ovo inače prvi put radim u životu. Nikad mi mama nije dozvala prljam prozore. A sad pošto ja moram da ih čistim, mogu da im radim šta hoću. Oj, moje lepše. Ne, nemoj, nemoj da mi uništava. A sneg. Što je ovo? Deda mraz. Ogroman deda mraz. E, to vamo, to vamo, dođite vamo. Ajmo. Još više. O, ne mogu. Ajde, ja ću onda da držim. Nema više. Gledaj ovo, vidite kako leti sneg svuda po kući. Ajde, da. Deda mraz. Kako je dobro. Znači mi jednu pahuljetinu. Ne bude ovako malo nežnija. Skloni to, stavi ovdje. Ili ću mi jednu gore. Kako je lep prozor, brate. Jedno čekam da čistim. Brate mili, kako je ovo lepo. Ja sam iz Kragujevca donala ove lepe lampione koje planiram da stavim u svoju sobu. A ove naletnice sam takođe sačuvala. I kako ćemo to da skidemo posle? Pa isto kao što smo ih stavili, na primjer. To se samo zalepi. Da, zašto je takav materijal više? Imamo neke lampione, navodno kao zavese. Nama je bilo zamisao da ih stavimo ovde. E sad, koliko će to izgledati pretrpano, ja ne znam. Ja ne razumem ovo. Brate, gledaj ovo. Ja da čekam da ovde bude i moj. Ovde? Tako da ljudi, bacite sub odmah. Posle dugo vremena, Novki i ja smo odlučili da lampioni budu... ovde. Prelepo je sve. Možda jeste lepo, ali sad sve mora da se usisi, da se sredi.